the black lines. I pozdrav sa vama Eki, danas sam odlučio, htio sam da vam kažem zašto nema više klipova i tako to. E sad, pošto sam ja pre snimao aktivno i tako to jest nije baš aktivno, onako snimao sam, htio bi samo da vam kažem zašto više ne snimamo. Možda se neki put radim, možda ne, ali sigurno ću se vratiti. Pošto sad, za neki dan dobio novu grafičku, neki dan škola, to jest prekosutra škola, tako da, znači možda tu godinu neću snimam, pošto sad moram puno da učim i tako to, pošto veoma je naporno sad u 8. razredu da se uči tako to, hemija i tako te zebancije. E sad ovako, planiram da napravim novi kanal special za Counter, možda ću napravim, možda ne, tako da ovo je bio na brzinu klip, znači ništa specijalno, pa ako vam se dopadne, ako želite napravit ću novi kanal, ako ne, obrisat ću sve klipove i počet ću snimati Counter na ovom starom kanalu i pozdrav.